Dobar dan, dragi gledaoci, narodi Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da je danas naš gost Jelena Pavlović, advokat. Pomoz Bog, Jelena. Bog vam pomogao. Jelena, evo, pozvao sam vas zbog jučerašnjih protesta advokata u centru Beograda. Mnogi su zainteresovani jer su čuli da se... Razlog zbog čega ste izašli na ulici nije samo zbog advokata, zbog vaših esnenskih prava, nego je nešto šire i što pogađa obične ljude. Pa za početak, hajde, ako mi dozvolite, daću jedan primjer. Evo, ja sam neko koji ima novinsku agenciju, na primjer, i neko me tuži zato što sam ga uvredio na ovaj ili oni način, ili je gost moj ga uvredio na ovaj ili oni način. Šta će mi se desiti ako je to, na primjer, 10 tajkuna i reše 10 tajkuna da me tuže za 1.000.000 dinara? Šta će mi se desiti? Šta bi mi se sad desilo, a šta bi mi se desilo po novom zakonu? Odlično pitanje. Po sadašnjem zakonu vam se ne bi desilo ništa. Dobili biste tužbu, vi biste u roku 30 dana bili u obavezi da napišete odgovor na tužbu, dobili biste nalog da platite taksu na odgovor na tužbu i čak i da ne platite taksu, vi biste u tom postupku učestvovali. Po novom predlogu, ukoliko nemate novac da platite taksu na odgovor na tužbu, koja se inače plaća, vi ne biste mogli da odgovorite, odnosno to što biste vi napisali se ne bi uzelo u obzir. Što znači konkretno da sutra vi možete dobiti neku vest koja se nekom ne svidi i da koordinirano 10 njih podnese tužbu protiv Srboinfo i da vi svih tih 10 slučajeva izgubite, čak i da ne postoji bilo kakva povreda, samo iz razloga što niste u financijskoj mogućnosti da platite taksu na odgovor na tužbu. Na tih 10 tužbi. Tako je. A koliko te takse mogu da budu? Takse u Srbiji su izuzetno velike. Znači, danas ima po medijima neka priča od 1900 dinara. To je za neka sudska poravnanja, potpuno neke bagatelne sporove. Ja kažem, ja u životu nisam podnela tužbu da je taksa 1900 dinara. Za svaki spor takse su 20, 30.000, 60.000, 75.000, maksimalna sudska taksa je 97.500. Ali molim vas, to je samo taksa, na primjer, na tužbu. Vi onda imate taksu na presudu, taksu na žalbu, taksu na odgovor na žalbu, taksu na odluku drugostepenog suda, taksu na reviziju, znači vi imate 6-7, zavisi koliko daleko idete takse, znači u svakoj fazi sudskog postupka se plaća taksa. Za bilo koji od tih postupaka, ukoliko se taksa ne plati, smatra se da taj podnesak ne postoji. Jednostavno, i što znači konkretno sada, od tog volumena sudskih predmeta koji sudu postoje, sve, znači svi slučajevi gde nisu plaćene sudske takse nisu plaćene u sigurno 80% slučajeva, ti predmeti bi automatski otpali, znači tužbe bi se smatrali povučene ili žalbe, zavisi da kažem u kojoj fazi se nalazi postupak i ko nije platio taksu. Na taj način statistika bi pokazala u jednoj godini da je sud odjednom se rešio velikog broja predmeta, a sa druge strane desilo bi se da je svim tim ljudima bi nastupilo, da kažem, ozbiljna povreda prava na pristup sudu, prava na pravično suđenje, prava na imovinu i sve bi to završilo jednog dana u Strasburu, a onda po, da kažem, džepu svih građana Srbije, jer bi se iz budžeta takva šteta morala nadoknuti. Ali ajde da se vratim na ovaj moj slučaj. Ja nemam pare da platim, oni tu, znači oni dobiju presudu i šta će se desiti, pošto ja nisam imao pare ni za taksu, ni kriv, ni tužen, znači, sam tužen. Vi ste tuženi, na primjer. Da, ja mogu dobili, da izgubim stan, na primjer. Sigurno biste izgubili sve. Zato što, ono, znači danas važi procesna pravila da onaj kad neko podnese tužbu, drugoj strani se šalje na odgovor na tužbu i ostavljuje se rok od 30 dana da na tužbu odgovori. Uz to se dostavlja i nalog za plaćanje sudske takse na odgovor na tužbu. Ukoliko biste vi, ako biste bili tuženi, odgovorili podneskom, ali ne biste platili taksu, po novom zakonu se smatra da niste odgovorili. I automatski presuda zbog propuštenja. Automatski. I drugim rečima, onda bogati ljudi tako mogu osiromašenim ljudima da uzmu dodatnu imovinu ili da vrše pritisak. Apsolutno. A jel ima tako neko rešenje u svetu negde? Ja sam danas čula od sudije Vrhovnog kasacionog suda da u Sloveniji postoji nešto slično, odnosno tako neko rešenje. Iskreno da vam kažem, dok svojim očima ne vidim,
Ne verujem, jer mnogim stvarima sam verovala da su negde neka rešenja takva za izvršitelje, za notare, posla se ispostavilo kao ortodoksna laž. Dok ne vidim svojim očima, ne verujem, a šta je ako postoji? Znači, suština je u tome, sud ne postoji da bi naplaćivao sudske takse. Sud postoji da bi pred njim građani ostvarivali svoja prava koja su im zajamčena Ustavom i drugim zakonima. Sud nije agencija za naplatu sudskih taksi. Jeste došlo možda do neke određene neažurnosti u naplati takse, ali se to ne može i ne sme rešavati na ovaj način, a posebno se ne sme sud pretvarati u agenciju za naplatu potraživanja. Do zastoja je i došlo jer sudije operativno, na primjer sudije u Beogradu koji ima 2000 predmeta u radu, on fizički ne može da stigne da se bavi svim tim operativnim stvarima, a imali smo i zabranu zapošljavanja, tako da je sud ostao bez saradnika, bez pripravnika, bez, maltene, bez čistačice, razumete? Znači, u takvom stanju raditi je postalo nemoguće. Ja, posle svih ovih godina, ne mislim da su u pitanju bilo kakve slučajnosti, mislim da se sud ciljeno urušava, verujem da je i ova izmena ZPP-a mnogo veća tema nego što su naplate sudskih taksi, verujem da baš zato što se u javnosti mnogo diže priča oko sudskih taksi, da je to nešto što bi oni bili spremni da žrtvuju sutra, a da sve ostalo ostane, a to sve ostalo još gore. Čemu se radi? Možete da... Znači, ukratko ne mogu baš, zato što se radi o 137 članova, a oni bi o tome da diskutuju do 14. juna, znači još dve nedelje. Mi ne možemo ozbiljno da se bavimo jednim tim članom. Mislim, to je dovoljno za možda jedno poglavlje, ali naročito ne za sve, da kažem, ove članove. Znači, tu je predviđeno, prvenstveni cilj svega ovoga je prelazak na elektronsko poslovanje suda, što znači da se podnesci koji su predviđeni za privredni sud, na primjer, da apsolutno cijeli sudski predmeti pređu samo isključivo na elektronsko poslovanje, a nakon toga i ovi ostali sudovi, to znači konkretno da se vama onemogućava da bilo šta predate u pismenom obliku sa dokazima. A to još dalje znači da vi potpuno gubite kontrolu nad bilo kojim sudskim sporom. A sad ću reći i zašto. I zašto ja apsolutno nemam poverenja u to. Prvo, ovaj projekat izmene nije projekat koji je potekao ni od advokata, ni od sudije. Ovo je projekat koji je potekao od NALED-a i Svetske banke. Ko je NALED za ljude koji ne znaju? NALED je organizacija koja se bavi kao regionalnim razvojem i tako dalje. NALED je organizacija gde je bila zaposlena naša premijerka Ana Brnabić. Znači, to je američka agencija. To je američka agencija koja radi navodno na razvoju društva. Ja sam možda to verovala pre 20 godina ili kad su oni već počeli da rade, čak i nebitno. Danas, kada sagledam efekte, šta radi NALED, ja njima više ništa ne verujem. Jednostavno im ne verujem. Pre 20 godina sam bila pripravnik u sudu. Pre 20 godina je bio bolji pravni sistem. Postojala su jasna pravila, nisu se ovako često menjala, bila su doneta nakon analize i naročito nakon uvažavanja ljudi koji su stručni. Posle 20 godina, koliko nam USAID, GIZ i NALED pomažu da se mi usavršimo, naš pravni sistem se raspada, ali bukvalno se raspada. To raspadanje se vrši kroz uvođenje novih instituta, kao što su, na primjer, bili javni beležnici, pa onda javni izvršitelji, pa ne znam dalje. Sada ovaj zakon o parničnom postupku ima za stvarni cilj, ja to vašim gledocima mogu da kažem, možda ne mogu na RTS-u jer pola njih neće razumeti, ali ovde će dosta ljudi razumeti, ima za stvarni cilj zapravo raspad suda, da se toliko onemogući pristup sudu, ne bi li se, maltene, većina građana, da kažem, na neki način usmerila na obaveznu medijaciju. Medijacija je jedan projekat koji takođe se finansira od strane Svetske banke, NALED-a, GIZ-a, USAID-a i tako dalje. Možete vidjeti svu tu njihovu povezanost ako pratite te linije. Ona znači da bi medijatori bili neka lica koja često i nisu pravne struke, da se na neki način ide se prosto ka ukidanju suda, što znači ka zaista još teže, ni danas nije lako ostvariti prava pred sudom, a tada bi postalo još teže. Da bi se ta medijacija pregurala, do sada su uložene
ozbiljne cifre. Znači, samo pratite tok novca. Samo vidite šta se finansira, koliko se finansira i znajte da se to postavlja kao cilj. Ovde je kao cilj postavljena ta medijacija koja je do sad pokušana u par navrata da se ubaci. Iz tog razloga neki ljudi koji rade intenzivno na tome provode mnogo sati u Vrhovnom sudu i tako dalje, vrbuju te sudije, plaćaju im putovanja. Znači, ništa to nije nešto što se ne može dokazati. I uništavanje sudstva za stvarni i pravi cilj ima zapravo prebacivanje na neke alternativne načine suđenja gde se pravda tek ne može dostići. U suštini i ukratko, da gledaoci razumeju, radi se o ozbiljnom pokušaju da se običnom malom čoveku uskrati da se brani ili da napada kada mu je pravo povređeno. To je stvarna suština toga. Molim gledaoce da imaju u vidu par vrlo bitnih stvari. Tačno je, znači ja sam gledala malo i komentare po medijima za neke, da kažem, druge nastupe gde je bilo vezano za ovaj protest i videla sam dve stvari koje moram zaista da odgovorim. To je prva vezana za, vidim, piše šta hoće advokati, do sada su ćutali. Nažalost su ćutali. Nažalost su ćutali. Ovo nije prvi loš zakon koji nas je desio. Mi prosto imamo toliko frontova da ne znamo na kom više ni da napadnemo i da se branimo. I jako je teško organizovati bilo koga, a posebno advokate. Znate kako se kaže, dva pravnika, tri mišljenja. Zamislite sad, posle toliko vremena, da se napravila neka kritična masa koja je rekla ni korak nazad. To je jedna fantastična poruka i ono što mi zaista imamo kao cilj je ne samo da sprečimo da se zakon o parničnom postupku donese, već i da na neki način se ponovo vratimo, da budemo faktor u ovom društvu, jer od kako smo mi potisnuti, a mi smo potisnuti 2014. godine, potisnuti je sa nama i mali čovek. Kako smo mi propadali i naša profesija, a to je isto rađeno sistematski, o tome bi mogli posebnu emisiju jednom napraviti, vidjet ćete, kažem i ti komentari su uglavnom botovski, samim tim to je ujedno bio udar malog čoveka. Jer mi uvek ostajemo ta neka poslednja brana. Znači, kad stvarno ne znate gde ćete i ko ćete i šta vam se dešava, vi uvek možete ili kod sveštenika ili kod advokata ili kod jednog i kod drugog. Znači, nije po sredi naša nezainteresovanost za teme. Nas bole svi zakoni koji su doneti, za koje znamo da su štetni, da su suprotni možda i našim vrednostima i tako dalje, ali jednostavno, hvala Gospodu, te je bio ovaj zakon tako krupan da nas ujedini i daj Bože da ostanemo zajedno i da vratimo na dnevni red i ostale i sistemske i bitne društvene zakone, da se oni preispitaju i da možemo na njih da utičemo. Jer mi smo potpuno potisnuti iz svega. Kažem vam, pa u toj radnoj grupi je bio jedan predstavnik advokature, jedan, a bila su dva predstavnika NALED-a, dva predstavnika Svetske banke, još neki ljudi za koje ja samo ove tri sudije znam ko su. Ove ostalo uopšte ne znam ko su ovi ljudi, što jasno govori, da kažemo, o ciljima koje se žele ostvariti. I druga stvar, isto vezano za advokate, vrlo ću kratko, argument je, znači ovo je prvo za to, zašto nismo bili aktivni, zašto nećemo, znači mi hoćemo i dosta nas ima koji hoće, ali stalno se taj neki razdor unosi, te po političkoj podeljenosti, te jedni su levo, drugi su desno, to su apsolutno sve lažne podele. Daj Bože da ovaj zakon, i hvala im na ovakvom jednom udarcu, jednom šamaru koji smo primili, primili smo ga sa radošću. Daj Bože da nam on donese jedno osvešćenje i buđenje kome se nadamo i da ponovo preuzmemo ulogu da aktivno učestvujemo u ovom društvu, jer je to pod jedan potrebno. I druga stvar koju sam htjela da kažem vezano za fiskalne kase, pošto vidim da se jako često to provlači, moram samo da kažem, evo ja lično, ja ne bih imala ništa protivno mi se uvedu fiskalne kase. Ima naravno to zaštita tajnosti klijenata i tako dalje, jer ja radim korporativno pravo, radim sa parnice, znači ne bavim se krivicom i nema šta ako. Kod mene ništa prosto nije tajno, ali o čemu se radi? Uvođenje fiskalnih kasa bi podrazumevalo da bi svaku radnju neko trebao da plati, a vi za to da izdate račun i da platite porez. Danas niko skoro ne plaća radnje advokata, danas svi mole da bude na kraju postupka i od troškova postupka. Znači to uopšte nema veze sa nama, ima samo u tom delu zaštite tajnosti podataka, ali da li je potrebno obezbediti više novaca za državu? Jeste. Pa dajte to porezom u banke. Zašto niko ne pominje da smo im 2005. godine ukinuli porez na usluge od 20%,
I zašto mi to ne bi sad lepo vratili? Jer smo ih dovoljno podržali, jesu. Kako su nam vratili? Nikako. Jer zaslužuju da budu dalje oslobođeni? Ne zaslužuju. To su daleko i neuporedivo veće novčane svote nego što bi građani mogli da plate advokatima advokati u budžet. Zato vas molim, znajte da advokati jesu, a posebno kada se udruže, velika smetnja. I većina komentara koja je zaista apsolutno botovskog karaktera samo služi da skrene pažnju i da nekako tu oštricu razbije. Mi ćemo ovog puta ići do kraja, zaista. Vratit ćemo se i na taj advokatski odgovor kad je pitanje vaša skupština buduća koja treba ovih dana biti. Nego, ajde da se vratim samo nazad. Meni je jako bitno ovo vezano sa elektronskim poslovanjem. Konkretno i kažete da će, neću moći dokaze da imam kontrolu. Evo sad ću vam objasniti. O čemu se radi i kako... Šta će se desiti konkretno? Evo, sad će se desiti konkretno. Znači, oni su već uveli javnim izvršiteljima da sve skeniraju. Na kraju radnog dana javni izvršitelji sve što rade skeniraju i šalju ministarstvu. Mi danas ne znamo ko ima pregled tome, ko to pregleda, gde to stoji, čiji su to serveri i tako dalje. Osim naravno, zna se da je ministarstvo pravde pod upravom ili tako Amerike kompletno, ali, i znači, to su sigurno neki američki serveri. Zamislite sutra, bitne i važne predmete koji su neki državno bitni da se nalaze na serverima tako tih kompanija. Zato što se kod nas uopšte o tome ne vodi računa. Ja verujem da u Ministarstvu pravde niko i ne razmišlja o tome gde bi stajali. Mislim, oni jednostavno, ja sam šokirana koliko malo oni razmišljaju o širem kontekstu. Ja sam jutros bila gost sa jednom sudijom koja je sudija Vrhovnog suda. Ona čak i nema ideju o tome da se sad toliko diže priča o sudskim taksama, a da na web sajtu NALED-a u agendi za 2021. godine se nude neka rešenja. Znači, oni kreiraju problem da bi progurali rešenja koje su već gotova. Ja nju gledam i ja vidim da ona nema predstavu o tome. A to je tužno, zaista je tužno. Sudija Vrhovnog suda, znači šta to treba da bude? To treba da bude da grmi, da se zemlja trese dok prolazi od misli njegove, a ne od pojave. Razumete? Tako da je to zaista pretužno. E, to isto sad pokušavaju, znači, progurati u parnicu. Mislite, pa dobro, kad su izvršitelji, onda će advokati. Advokati već imaju svest o tome. I drugo, advokati nisu postavljeni nigde politički pa da 70% moraju nekom da daju i nije od koga ne zavise. I zato su trn u oku. Svakome. Da li mislite da je moguće, ja sutra predam tužbu, tužim državu, nebitno. I ja sad kažem, eto, tu sam imala dokaz broj 7. Znači, kada se to vodi sve elektronski, ko sutra garantuje da tog dokaza 7 jednostavno neće biti u toj elektronskoj bazi? Čime ja da dokažem da je bio taj dokaz? Ničim. To je toliko opasno. Sa tim se ne može igrati. Elektronski način poslovanja može biti alternativa na način koji je dostupan i za one koji to žele u ovom momentu na taj način da rade. Ali da bude obaveza uz ukidanje svih papira, ma šta mislite, šta su naše sudije? Oni jedva znaju da upale kompjuter. Oni tek ne žele to. Ali, da kažem, te strukture koje žele. Žele, zašto bi neko plaćao Miku, Peru, Lazu da ide da se raspituje slučajima, da kopira nešto krišu noćem, subotom i tako. Ovako ima, otvori fajl, uđe u sistem i sve tu. Šta mu se sviđa, šta mu se ne sviđa, izbriše. Jer vi mislite da stvarno neko normalan danas sme da ima poverenja kada se zna da iza, da kažem i samog teksta nacrta zakona i radne grupe stoje ljudi koji o tim stvarima čak i ne razmišljaju. Oni o nekim banalnim stvarima pričaju, kažem, o nekim taksama, o nekim zloupotrebama advokata. Znači, to su prosto toliko prizemne neke teme. Znači, ja vidim kroz njih da oni ne razumeju kontekst vremena u kome mi živimo. I to me naravno plaši i zbog toga ja nemam vremena, niti imam vremena da čekam da se sad određenih par ljudi, zato što nije to naravno jedinstveno, par ljudi advokatskoj komori koji isto ne razumeju značaj svega ovoga, da njima dođe, što kaže, to u svest. Pošto će to možda potrati 2-3 godine. Mi te 2-3 godine nemamo. Mi moramo sad to zaustaviti, vratiti zakon na sto. Gospode, izvolite vi vaše argumente. Mi ćemo naše, pa kad ih ukrstimo, pa će se u tom iskristalisati šta ima smisla. Pa zamislite pobogu argument, kaže advokati ne žele da se ubrza postupak. Pa to je samo neko koji je ograničen može da izjavi. A gde je to problem? Zašto kod nas, na primjer, nije kao u Nemačkoj? Evo sad je moja prijateljica bila, imala problem neki.
Sličan je, kaže, bio problem koji je imala ovde u Srbiji i ovde u Srbiji posle par godina ga je rešila. Rešila ga je pozitivno, nije to problem, ali kaže u Nemačkoj je rešila za par meseci to. Bilo je par ročišta i gotovo, vidite, ali mnogo brže. Problem je u tome što Beograd ima 3 suda, a Beč isto toliko ima 22 suda. 22 suda? 22 suda, da. To je jedan kolega na grupi baš ovih dana objavio. Nisam imao predstavu. Znači, prvo, niko se ne bavi stvarno, ja vama kažem, cilj svih ovih izmena apsolutno nije bilo poboljšanje rada suda, niti, da kažem, uopšte je pravosuđe bilo tema u smislu poboljšanja. Znači, deluju orvelovski. Ne morate da mi verujete. Ko mi ne veruje, neka uzmem pa neka prati redom kako se šta odvijalo. Ja to vrlo dobro pratim, jer me zanima. I videla sam da sve, i kao i sad, stvarno, ako neko sluša samo predlagače zakona, rekao bi, pa dobro ljudi, što se vi bunite, ovi hoće efikasnije pravosuđe. Mislim, zaista, kako možete reći da hoćete efikasnije pravosuđe kada vi fizički, znači imate treći sud koji se nalazi ovih dana, to uporno pričam, iza jednog brda na Bežanijskoj kosi, iza pumpe, znači u brdu iza pumpe, gde su predmeti, vi uđete u sudnicu, oni su od zemlje do gore i tako redovi. To se punilo godinu i po dana. Niko nije rekao, ljudi, mi moramo nešto da uradimo s ovim problemom. Nego su tempirali, problem su držali tako, da bi onda bilo sad, aha, moramo preko kolena, ćemo to da rešimo nekim kao izmenama zakona. Nije tačno, prvo nema potrebe da se zakon menja za takve stvari, da ne opterećujem gledaoce, to su već detalji, ali suština je u tome. Sve te izmene suda nisu doprinale boljem sudstvu. Sudstvo je iz godine u godinu bilo sve lošije, sa lošijim kadrom, sa lošijim uslovima rada. Znači, jednostavno, posle vremenske distance se može videti šta se postiglo. Još jednom tvrdim, od kad sam ja bila pripravnik pre 20 godina u prvom sudu do danas, sudstvo je za 5 koplja otišlo na dole. Evo, baš mi je malo prezvala isto jedna prijateljica, koja je isto, kaže, ja želim da idem iz suda, to već postaje nepodnošljivo. Naravno da postaje nepodnošljivo. Ali ja je molim da ne ide. Jer treba neko ostati u tom sudu koji i hoće i ko može da radi. Razumete? Ali što biste, evo, vi vratili, šta treba da se vrati, da bi, osim ovih 22, stvarno sam se iznenadio da je to lika razlika. Prvo, jedan sudija ne može i ne sme da ima 2200 predmeta u radu. Jer je to nemoguće. Mene kada bi neko zadužio za 2200 predmeta u jednom danu, ja jutro ne bi dočekala. To je, mislim, ja, na primjer, kao advokat i gledam da imam i manje predmeta, uglavnom, da kažem, gledam i neko savjetovanje da radim više, jer je suđenje jako stresna. Ja i kad imam dva suđenja, sutradan meni nije baš najbolje, razumete? Jer je to uvek jedan novi stres i tako dalje. Za svaki predmet se morate spremiti. Sudije možda imaju malo veću slobodu, ne moraju toliko detaljno da se spremaju kao mi advokati, ali kad držiš 20 ročišta, nije ti sve jedno. Tako da, prva stvar jeste, naravno, ravnomerno opterećenje suda. Drugo, oni imaju jako mnogo problema koji se mogu rešiti na druge načine. Sad, ne znam, kukaju, ima, kaže, tuže jedna ista lica i, na primer, banku po više osnova. Pa dobro, jesu tužili? Jesu. Pa spojite predmete. Vi imate i sad procesne mogućnosti. Znači, sud bi trebao isto malo više da čita zakon i malo više da ga primenjuje. Oni su se jednostavno u tome pogubili. Umesto da se zaista predmeti, i ja sam i saglasna tim, delegiraju po drugim sudovima, da se to vrši na vreme, a ne da se čeka 2 godine, jer ja sam im to ispitala sudi, šta se čekalo godinu i po dana? Zašto? Znači, znali ste, videli ste gde ide problem, zašto ga niste rešavali? Delegacija je apsolutno nužna, nužan je i veći broj sudova i sudija. Ja kad sam bila pripravnik, pa u našoj sudnici je bilo nas, ja mislim, 5 pripravnika. Od jednog sudija, od drugog možda 2 i 3. Vi sad imate sudnice da ne mogu da stanu više ni predmeti. Jedva i mi advokati uđemo. To su male udžgerice u tom trećem sudu. Kamo li da stane pripravnik? To nije adekvatno mesto za rad. Znači, ko hoće, ja ću verovati nekom da hoće da poboljša rad pravosuđa, samo kada konkretno svojim očima vidim da se na tome radi. A nametati neke norme da će oni kao sve te probleme da reše, što će sve da zamene nekim elektronskim podnicima, pa to bi bio potpuni raspad sistema ovim uslovima. Oni ne razumeju da se time ništa ne može ubrzati. Vi prosto neke stvari morate fizički predmet izneti sudiji, morate ga fizički staviti u evidenciju, morate fizički raspisati, razvesti, pozvati stranke, otvoriti, vidjeti da li je Mika pozvan, ako nije, ponoviti poziv i tako dalje. To ste pre 20 godina radilo.
Danas se ne radi, jer nema ko da radi. Te takse nisu naplaćivane jer nema ko da ih naplaćuje. Dakle, ne možete vi jedan problem koji postoji i koji se ogleda, da kažem, i u tome što niste imali dovoljan broj osoblja u sudu, da rešite sad tako što ćete da proglasite da sve te tužbe su povučene jer neko nije platio taksu. Postoji opasnost da oni izmisle sad i privatizaciju suda u smislu kao eto te... Pa te medijacije, to je svoja vrsta privatizacija. Ta medijacija, koja, ja sam prošle godine bila na savjetovanju privrednih sudova na Zlatiboru i tu je bio jedan gospodin, bivši sudija iz Zagreba, koji je pričao o obaveznoj medijaciji. To je bilo kao top shop. Bukvalno kao top shop. Njegov način izlaganja, znači, ustaje sudija jedna i kaže, vidite, ja sam položila za medijatora, meni će licence da istekne, niko nije u sudu da ja radim hteo da ide na medijaciju. On je rekao, pa da, znate, ali onda morate malo više brošura, malo više, znači, bukvalno kao da ste došli na obuku za top shop. Znači, ako neko ne želi mirno rešenje spora, s tim što napominjem, svi advokati su prvenstveno medijatori. Ja stvarno ne mogu da zamislim da nakon 20 godina rada, gde prvo, kada bilo ko ima neku vrstu problema, prvo i osnovno što se radi, se pokuša mirno rešenje. Vidite o čemu se radi i da li možete da ne idete na sud, jer znate koliko traje. I zamislite sad, treba neku, ja ili neke moje kolege koje 40 godina su advokati, da idu na obuku kao da ih obučava tamo neko dete od 20 godina, kao u dva dana neke trikove. Mislim, to su potpune nebuloze. Dokle se ide? Potpune nebuloze. A koreni problema potiču od toga što svi koreni pravosuđa se nalaze u Ministarstvu pravde. Sada imamo novu ministarku, ona je, mislim, još uvek sigurno ne ima vremena da dovoljno sagleda sve i zato mislim da je prosto, jer vidite, taj akcioni plan za izmenu zakona o parničnom postupku koji se danas dešava je donet u julu 2020. godine. Zašto je neko čekao 7 meseci da oformi radnu grupu pa da onda pravi neki cajhnat? Razumete? Znači, sve se radi... U julu 2020. a tada je bila vlada u... Tada je bila Nela Kuburović. Da, da, ali tada je bila vlada u ostavci prošle godine. Pa bez obzira, ako imate rokove, imate rokove. Sad, da li u ostavci, nije u ostavci. Ako neki zakon mora da se formira radna grupa, uvek ima neko da... Znači, to uopšte nije bilo nikakav izgovor, nego je bila stvar da se, kao što se sa ostalim zakonima rade, napravi nacrt, da bude neka brzina, dok se ljudi okrenu, to je gotovo. Kao što je sad ovaj zakon, na primjer, o rodnoj ravnopravnosti, koji prvo je nama potpuno nepotreban. Potpuno nam je nepotreban. Drugo, taj zakon uopšte nije naivan sa stanovišta nekih naših društvenih vrednosti i tako dalje. Trebalo je malo, naravno, voditi javnu raspravu, videti kako to sad deluje u nekim državama. Kako se donalo? Pa tako što mi, dok smo se okrenuli, bilo sve završeno. Je li tako? I tako sa mnogim zakonima. Zakon o parničnom postupku, obzirom da je... Da kažem, da bi pogodio, on bi naneo takve posledice, ali mi više ne možemo da trčimo za problemima. Mi već imamo probleme koje moramo da vraćamo na dnevni red, a to je zakon o izvršenju, rad notara, rad javnih izvršitelja i tako dalje. To su problemi koji su nam odmakli, koje moramo da vraćamo. Ovaj treba da zaustavimo, pa ne možemo za svakim problemom više trčati. Kad smo kod izvršitelja i notara, što je pokazala praksa? Vidite, praksa je pokazala da je pre 20 godina, na primjer, kada je overa bila u sudu, vi ste svaku overu mogli da uradite tog dana. Možda ste sačekali 15 minuta ili pola sata maksimalno, zavisi kad ste došli, ali ste istog dana, dođete kupac i prodavac, dođu u overu u rukoprodaji i plate neku taksu. Danas treba da šaljete prvo na mail notaru, iako to nigde ne piše u bilo kom zakonu, pa da zakazujete neki termin, pa da termin koji se sad uklapa i njemu, pa da onda platite neku taksu, naknadu koja je višestruko veća. Nekada se od tih taksi su se skupljala ozbiljna novčana sredstva, koja su bila naši prihodi, da kažem, na lokalnom i na državnom nivou. Danas su to prihodi pojedinaca i onda ja zaista kažem, jel gospodo, jel nema novaca za saradnika u sudu? Kako nema? Pa dva saradnika imaju platu 40.000 dinara. Samo jedna overa prosečnog stana u Beogradu za nasleđe je 80.000 dinara. Zašto smo mi dozvolili društvo gde će se 80.000 dinara plaćati jedna overa privatnom licu, preduzetniku, notaru, a nemamo 40.000 da platimo dva saradnika? A koliko je prebio otprilike u sudu? Jer se isto tako plaćalo? A znaš šta, ja znam, na primjer, evo ljudi pričaju danas za ostavine, da su neki su plaćali 5.000 dinara, nasleđivali su stanove po centru Beograda. Danas
tako nešto moraju da plate 80-90 hiljada dinara. To je ne više struko. Te cifre su neuporedive. Drugim rečima, znači, opljačkano je stanovništvo Srbije i spore i nismo dobili efikasno. Pa znate šta je još problem? Evo, ja stvarno s tim notarima na sreću ne radim i stvarno ne mogu da podnesem takav način komunikacije koju oni imaju. Imala sam priliku da sam bila u kancelariji notara da se overi jedna nepokretnost koja nije upisana. Znači, ona je van knjižno vlasništvo, ali je vlasništvo koju izvršitelj može da proda. I znate šta sam dobila kao odgovor? Kaže, mi to ne radimo. Kažem, nema problema, vi samo donesite rešenje da nećete da overite. Jer oni to ne rade po nekom Vesićevom usmenom obraćanju. To uopšte nije zakonska norma. Jer su meni kolege rekli to ne može. Ja sam rekla, čekajte, što ne može? Otvorila zakone, vidjela po zakonu može. Zvala notarsku komoru i rekla, izvinite, po kom zakonu ne može? Ja, pa znate, pa ne znamo, pa ovo ponovno, ja shvatim da oni zaista ne znaju i još gore shvatim posle da oni ne overavaju na osnovu nekog usmenog Vesićevog saveta, naredbe, ne znam šta je bilo. Strašno. Jeste strašno. Strašno je da izvršitelj može da proda vaš stan, a da vi kao vlasnik ne možete. To su takve anomalije koje su kreirali eksperimenti u ovom društvu. A ovaj ZPP bi bio još jedan ogroman eksperiment na sve ovo. Prosto, znate šta, mi ne samo da ne smemo ovo da dozvolimo, nego kažem, mi smo dužni i da popravimo te anomalije koje su umeđu vremenu toliko izašle u javnost, koje su evidentne, da postavimo pitanje čemu je svrha postojanja danas notarijata u Srbiji. Taj institut koji su nama isto, zato kažem, ni za Sloveniju ne verujem ništa dok ne vidim svojim očima. Tako su i nama rekli da je to sad neka tekovina, da to malta ne moramo zbog Evropske unije. Ma ništa od toga nije tačno. Javni beležnik kao institut je postojao nekad kad su ljudi bili nepismeni. Pa Pera i Mika odu kod Žika da im Žika pročita šta piše. Znači, to može naravno da postoji i danas i može da bude i korisno, ali način na koji je to urađeno sa iznosima koji se tu naplaćuju je toliko nenormalan, a s druge strane ispade nema para za sud. Pa dajte da vratimo onda overe u sud. Ne bi ja da ukinem notare skroz. Neka ostanu notari. Ali hoću da mi se omogući da overim kupoprodajni ugovor u sudu. Ja možda kao građanin hoću da to bude isključivo prihod budžeta. Neće da bude prihod privatnog lica i dajte da overava i ponovo opština. A ko hoće kod notara, molim lepo, neka ide. Je li to pošteno? Jeste, ja znači, postoji mnogo rešenja. Mnogo rešenja postoje, ali vidite, Ministarstvo pravde ne ide da vidi da li je to dobro ili loše. Oni jednostavno dobijaju gotove agende. Ministarstvo pravde radi po agendama. I to mi se stvarno već jedno mora stati na put. Dobar pravni sistem je nacionalni interes svake države. Nacionalni interes. Znači, to nije uopšte šala. Jer vi kada imate sud, vi mnoge probleme možete tu da rešite. Apsolutno mnoge probleme. Kad nemate sud, vi jednostavno možete da idete, da kukate, da se žalite, da psujete, da budete nervozni i tako dalje. Ali ne možete da ostvarite nikakvu zadovoljenje neke pravde na sudu, ne možete da naplatite onoga ko vas uvredi, ne možete ništa. Jednostavno, ako hoćemo da budemo država, a to bi zaista trebali da budemo, mi, znači, onda je odbrana pravnog sistema zaista nacionalni interes. E, kad je odbrana pravnog sistema, je li ova najavljena skupština, to je Advokatske komore Beograda, u Sava centru u subotu? Da. Isto neka vrsta odbrana pravosudnog sistema u smislu odbrana advokatske struke. Ove, vidite, te skupštine se inače jednom godišnje održavaju. Hvala Bogu, te se ove godine se desila ta koincidencija da je ta skupština zakazana baš onda kada nam treba. Znači nije vanredna, nije nešto. Nije vanredna, nego je redovna, ali je na dnevni red dodata i tema izmena zakona. Jer o čemu se radi? Nije stvar da se advokatura deli po nekim frakcijama, niti bilo ko to želi. Radi se jednostavno o tome da neki od lica koja imaju ovlašćenje u komori nisu na vreme shvatila značaj ovih izmena, nisu se interesovali, nisu čitala. Ja imam ovde, evo, da bi ljudi razumeli o čemu se radi. Znači, evo, na primjer, odgovor našeg predsjednika Advokatska komora Srbije. Znači, to je najveća funkcija, je li tako, advokaturi, koji kaže da je bio kolega jedan delegiran za delegate i kaže da upravni odbor, znači Advokatske komore, nije dao bilo kakve smernice ili instrukcije u pogledu postupanja, je li tako, u toj radnoj grupi, niti je kolega koji je upućen dostavio bilo kakav izveštaj o radu. Što znači Advokatska komora Srbije je pokazala potpunu nezainteresovanost za jedan ovakav
o izuzetno značajan sistemski zakon. S druge strane, imamo advokatsku komoru u Beograda. Ovde je Srbije, Viktor Gostiljac je predsednik advokatske komore Srbije, advokatska komora Beograda je predsednik Jugoslav Tintor. I imamo tačkom 18 advokata Đorđa Vukotića, koji učestvuju u izradi radne grupe. Znači, to je kolega iz kancelarije, predsednik advokatske komore Beograda. On učestvuje u radnoj grupi, ali ne u ime advokata, nego u ime NALED-a, Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj. Čekajte, i vi ste zajedno u kancelariji, kolega vam je član radne grupe, ali ne za advokaturu, nego za NALED, i kao nema veze. I sad ministarstvo kaže da isti ti ljudi budu članovi radne grupe. Pa ne može. Ne može. Vi ste već nešto radili, već ste nešto pokazali, to nije ničije privatno pitanje, to ne mogu čak ni ja da budem član radne grupe sam. To je jedno široki front. Ja sam 20 godina, da kažem, imam radnog staža. Neke kolege imaju 40, neke imaju 50, znaju i ono što je bilo i pre mene, je li tako? I šta mi sad trebamo svo to znanje da stavimo sa strane, da se pojavi jedna ili dve osobe, pa kako se snađu? Ne. To je krajnje neozbiljan način rada, tako se ne može raditi, zato mi hoćemo da imamo skupštinu, da vidimo prvo da li uopšte mi smemo da se upustimo sad u ovakvu, bilo kakvu vrstu pregovora. A zašto? Zato što u ovom broju članova, znači mi smo vrlo svesni da oni, da su nešto metodi, a nešto su ciljevi. Metodi su ove odredbe koje šokiraju. Naprimjer, to o taksama, to da će tužilac koji ima više tužbi samo prvi put dobiti troškove, sve ostalo će morati, pa to su metode. A stvarni ciljevi su elektronsko poslovanje i da kažem još te neke odredbe vezano za reviziju i tako dalje. Znači vi jednostavno ako uđete u pregovore sa 137 članova, od kojih 137 članova je potpuno sporno, da kažem osim par možda članova kojima se može nešto pričati o mesnoj nadležnosti, vi ste sigurno izgubili. Zato ja kažem, povucite, i to je stav ne mene, to je stav svih nas, jer smo mi shvatili da mi možemo biti samo tu izmanipulisani. Na ovako bitnoj stvari za cijelo društvo mi nemamo pravo da dozvolimo da budemo izmanipulisani. Sad mene zanima, ko je izveo ljude na ulici? Su samostalno advokati? Pa da, mi smo advokaci. Viber grupu napravili jednu. Eto, nas je bilo 1200 juče, a to je Aha. samo preko Viber grupe naš. Znači, nije advokatska komora zvanično? Zvanično, ne, zvanično nije. Oni kao isto smatraju da je nacrt zakona, eto, loš, da je katastrofalan, ali kao pokazuju neku dobru volju. Pa šta znači da mi nemamo dobru volju? Mislim, su potpuno gluposti. Mislim, dobrovoljac. Naravno, pa ja sam znači? Jutros, zamislite moje iznenađenje kada sam jutros saznala od sudije Vrhovnog kasacionog suda, jer smo bili zajedno u studiju, ona meni kaže, ja, pa mi možemo da razgovaramo. Ja sam šokirana uopšte, pa naravno da možemo da razgovaramo i da treba da razgovaramo. Pa nisam ja tu neki pučista, ja razgovaram argumentima, ali ne mogu, gospodo, da ja šaljem vama mailove na adresu nekog uposlanika u Ministarstvu pravde, ne znam ni kako se zove taj ovaj gospodin, taj kolega, ima ga ovde, Vladimir Vinš, mislim, vrlo mlad kolega, to sam shvatila, neki viši savjetnik, mi sad treba svi da Vladimiru Vinšu šaljimo mailove, da ne dobijemo čak ni potvrdu da je mail stigao, a kamoli da je raspravljeno predlozima. To je potpuno, pa ja ne znam ko bi normalno na to pristao. Da, to su nepristojne ponude. E sad, pošto advokatska komora nije stala direktno iza ovih protesta, mene zanima šta će se onda desiti na skupštini. Tu postoje više struje ili... Ne postoji. Tu samo postoji ta struja koja smatra da treba sad nešto da zaštiti nešto sebe i neku svoju čast. Znači, ako treba, najgore je kad čovjek pogreši da se opravdava. Znate kako se kaže naša poslovica? Ne kara majka sina što se kocka nego što se vadi. To je upravo to. Znači, jesam pogrešio. Svi mogu da pogreši. Jel' tako? Svi. Ja sam pogrešio sam, izvinite, pogrešio, nisam htio, nije mi bila namjera, pogrešio sam, zbog ovog ili ovog nebitno, pogrešio sam. Najgore je opravdavati se. Nastavak tog nekog sad kao dijaloga je više da bi se sad to nekako izgledalo. Pa ne možemo mi zbog dva, tri čoveka da bi se vadila da rizikujemo sve ovo. Mislim, prosto ne možemo. Drugo, ti predstavnici, oni imaju vrlo čudnu predstavu o svom nekom funkcionisanju. Oni misle kao da su oni sad vlasnici tu komore, zakon, advokatura. Ma ne, vi ste predstavnici. Znači, ako hoće advokatura, ako hoće pojedinačni advokati, da se zahtev bude izričit, bez manipulacije, znači povlačenje i dostavljanje novog obrazloženog predloga, koji ima smisla,
za raspravu, jer mi nećemo gubimo vreme na 137 članova koji su stvarno besmisleni, mnogi od njih su potpuno besmisleni i besmisleno trošenje energije koliko ja sam uzela da komentarišem i negdje sam stavljala upitnike, uzvičnike, negdje sam napisala vrisak, bukvalno sam napisala vrisak, znači prosto ne mogu da verujem šta čitam. I sad ja treba da se ponašam ozbiljno prema tako neozbiljnom predlogu. Pa čekajte, molim vas, mora znači da se, da vidim ko je to predložio. Tako da, o čemu se radi? Predstavnici advokatske komore Srbije i Beograda će ili se pridružiti volji advokata, ili ćemo upotrebiti mehanizme da ih smenimo. Tu nema uopšte više razgovora. Znači, oni su nebitni, kao što sam nebitna ja, kao što si da je nebitan ti, i tako da mi smo svi tu neki mali šravčići. Ljudi tu ne shvataju svoju nebitnost, a bitnost nekog višeg cilja. Iz tog razloga ja mislim da će oni biti dovoljno razumni da shvate zašto mi, to što oni se ne bave parničnim postupkom i što ga ne znaju i ne razumeju, nije moj problem. Nije moj problem. Neka poslušaju, ne moraju da slušaju mene. Neka poslušaju druge kolege koje se bave tim. Neka se raspitaju. E sad mene zanima, evo piše vam na Beđuni korak nazad, a šta ako reši država da istraje na ovo na umu kao što i sa ovim zakonom o diskriminaciji rodnoj ravnopravnosti na kraju su izgurali, manje više jedino su one zakon o istopolnim zajednicama povukli. Šta će onda advokatura da uradi? Pa to bi bio jedan vrlo grub pokušaj. Ja iskreno ne verujem da će do toga doći. Ako bude sila, isto će s naše strane biti sila. Mislim, pa ne možemo mi na silu odgovoriti molbom. Jel' tako? Ako bude sila, ide pošto potom u Skupštinu, pošto potom ćemo im blokirati rad. Potpuno ćemo napraviti obustavu. Ako treba, blokirat ćemo na svaki mogući način. Znači, jednostavno, ne mislim da vidim da se dobro priča u javnosti pronela, da su ljudi zainteresovani, da se stručna javnost isto je, da kažem, podigla stepen svoje pažnje. Tako da zaista mislim da niko ozbiljan, ne samo ne bi smio, ne bi trebao forsirati. Šta znači to? Znači, ovdje postoje neki interesi. Interesi su pravni sistem koji ima smisla. Ja ću prva proglasiti za državnog neprijatelja svakog onog ko krene da ga forsira. Jer on direktno hoće da uruši pravni sistem. Znači, ne može tako. A da kažem, i zato ne verujem u upotrebu neke sile. Ako bude sile, pa nema, pa odgovorit ćemo sile. Znači, ali oni insistiraju da se taj zakon po svaku cenu... Insistiraju neke članovi radne grupe, to je njihovo privatno mišljenje. A ne, vidjet ćemo šta će da bude na kraju. Strana je to, američka državna agencija stoji iza njega. Tako je, neka stoji koliko hoće. Stoji ima mi ovdje. Stajat ćemo i dalje ako treba i stajat ćemo i više nas ako treba. Pa ne možemo tako dopustiti. I sad, još jedna stvar me zanima vezano sa advokaturom. To sam ja primetio, a i primetili su dosta moji gledalci. Kaže, postoji opasnost da među vama advokatima isto se napravi krupni, ajde srednji ili niži slov, odnosno da budu velike kancelarije koje će preuzeti sve poslove. Ja, koliko ovaj novi predlog zakona forsira možda tu priču? Taj novi predlog praktično znači da treba da opstanu samo te kancelarije. Možete da nam plastično objasnim? Evo, sad ću plastično da vam objasnim. Znači, vi danas imate advokatske kancelarije koje zapošljavaju 50 advokata, čak i više. Je li to normalno? Ne, apsolutno. To nema veze sa advokaturom. Oni ne samo što zapošljavaju veliki broj advokata, već koriste, naravno, i tu IT tehnologiju, tako da se kod njih predlozi za izvršenje, na primjer, za banke, infostan i tako dalje, automatski generišu i sistem. Povlači se tabela jedna, povlači se druga, samo, znači, se štancuje i lupa se pečat. To nema veze sa advokaturom. Nacrt zakona koji na ovaj način uslovljava pristup sudu digitalizacijom, znači da bi samo mogao neko da funkcioniše u tom sistemu koji ima mogućnosti da u sve troškove koje ima plati IT stručnjaka koji bi to radio. Mi bi to uradili rado, ali od čega? Ne plaćaju mi od švajcarskih građana nešto, nego od naših državljana. Od čega ljudi da plati advokat? Mislim, oni jedino što mogu nude, ajde kad se završi, pa neki uspjeh u sporu i tako dalje. Znači, to je potpuno neostvarivo, a naročito je opasno to što, vidite, vi imate neke velike advokatske kancelarije koje su ovdje prvo imali klijente kao neke filijale. Oni su sad počeli masovno da fakturišu u inostranstvu. Jer je neko, pa evo ovako, neko je shvatio da u Francuskoj, na primjer, ne može lako da ukrade, jel tako, novac, ali će onda da fakturiše nekom advokatskoj, toj velikoj kancelariji u Srbiji, pa će ta advokatska kancelarija bez bilo kakve kontrole ovdje taj novac podići, pa će onda taj novac podeliti. Tako da su neke od tih kancelarija počeli da se bave običnim pranjem tih para,
To isto nema veze sa advokaturom. Ovo i jeste na neki način borba da advokatura u onom, u onoj ideji, u onom smislu kom postoji, sa idejom, znači krajnjem ostvarivanje određena pravde i pravičnosti za svoje klijente, obične građane, opstane. A ovaj sistem prosto ide za tim da to pregazi. Vaš iskustvo, šta je pokazalo? Koja je idealna je advokatska kancelarija sa par advokata? Ne, jer bi trebalo možda da se odredi nekim maksimum koliko u jednoj advokatskoj kancelariji? Mislim da bi trebalo, da. Mislim da bi trebalo. Zaista, ja radim sama. Nažalost, mislim, možda bi i moglo sa nekim, ali prosto radi se o tome da neko hoće da mu ja baš radim predmet i sad to nije isto ako ja prebacim na drugu. Meni advokatura ne može biti način za sticanje novca. Pa gospodo, ko hoće stiče novac? Tvorite palačinkarnice, em ćete više zaraditi, em će vas manje glava boleti. Vi ovde treba da čekate i čekate dok ne okončete neki spor. Znači, advokatura odavno nije to što je nekada bila. Kada su ljudi imali sredstava, možda je malo drugačija situacija u krivičnom pravu, ali ja krivicom se ne bavim, niti me taj deo prava uopšte interesuje, niti želim da radim taj deo prava, ali znači u ovom delu vi jednostavno imate, ja radim neke složenije stvari i onda prosto ne mogu ni da prenesem to lako na drugog. Po meni advokatura, ti si advokat, jer ti jesi advokat. I možda eventualno ortačko advokatsko društvo, dvoje, troje kolega, da bi delili troškove i predmete. A to organizovanje konglomerata, pa onda masovan pritisak, pa to su isto, evo sad su ovde isto, da kažem, članovi radne grupe, isto jedan advokat koji pripada jednoj advokatskoj kancelariji koja zastupa jako puno banaka. Nemojte mi pričati o nekoj nezavisnosti. Mi smo videli 4 advokata i ispostavilo se da je samo jedan ispred advokatske komore, da su 3 ostala i jedan zastupa tu veliku kancelariju, da ga ne imenuju, nema potrebe, drugi zastupa NALED, treći zastupa Svetsku banku. Isto iste velike kancelarije jedne. Znači, naravno, postoji velika opasnost i velika bojazan i to je takođe opasnost koje smo mi svesni, da advokatura u obliku u kome se sada nalazi, se nalazi pred velikim izazovima, zaista. Evo i za kraj, vi ste u javnosti poznati kao neko ko je branio prava ljudi koji su uzimali kredite u švajcarcima pa su bili prevareni. Kakav je trenutna situacija kad je taj problem u pitanju? Pa, presak neki je taj da je, znači, doneo Vrhovni kasacioni sud je doneo taj pravni stav da takve klauzule kojim se vršio preračun po švajcarskom franku nisu pravične, da nisu poštene, da su praktično ništave. Paralelno je doneti zakon, to nisu dve mere koje se isključuju, dakle, većina ljudi jeste izvršila konverziju, prešla je za u buduće na indeks euro, ali to nikako ne znači da je rešila sve svoje obaveze i prava koje ima sa bankom. Svi su se uglavnom nalaze u velikim pretplatama, sudska praksa ide polako, kako ide, zaista polako, ali ide u dobrom smeru, tako da bit će tu naravno i još... A jel se još dešava da ljudi, na primjer, otplate banci 100.000 evra, a da su još dužniji u 130.000, a uzeli su 80.000, nazovem. Pa kažem, veliki broj, preko 90% ljudi je limitiralo štetu za ubuduće, tako što je 2019. godine prihvatilo konverziju, smanjilo za 38% tu glavnicu i negdje došao u rang kao da je od početka bilo na euro. Međutim, problem je ostao naravno u tome što nije niko kompenzovan do tog momenta i to su sad neki pojedinačni slučaje. Vidite, mi ovde imamo u radnoj grupi Dragišu Sljepčevića kao sudiju Vrhovnog kasacionog suda, kao predsjednika komisije. Dragiša Sljepčević je bio neko koji je ukinuo kolektivnu tužbu, a mnogo tih slučajeva bi se rešao kolektivnom tužbom. Pa evo, u ovom novom nacrtu opet se nigde ne pominje kolektivna tužba. Pa nemojte mi pričati onda o efikasnijem sudstvu. To jednostavno nije tačno. Znači, postoji jako puno argumenata koji će dokazati da je ovakav nacrt jedna obična farsa sa potpuno drugim ciljevima, a da se ne ide ka stvarnom povećanju efikasnosti pravosuđa i shvatam da je i to razlog i ove brzine i neke težnje ka daljim pregovorima, da se to nekako malo sakrije. Nema potreba da se sakrije. Dajte da vidimo ko šta radi, ko šta priča i zašto to radi. Ja sam za to uvek da sud javnosti, da javnost bude upoznata sa svime i da onda se donese sud javnosti, ali da svi znamo o čemu se radi. Hvala vam još jedan put, Jelena, što ste bili gost naše produkcije. Daje vam Srbin Info, daje podršku advokatima
i naše borbe, ali mislim da se vi branite i naša prava. Bit ćemo s vama, pratit ćemo ako možemo i skupštinu ovo i najavljujem dragim našim gledalcima da ćemo, ako budu tehničke mogućnosti dozvolili, radit ćemo i uživo prenos. Pa nek narod vidi kao na UNS-u šta se bilo, pa nadam se da će biti bolje, da se neće ponoviti ona lakrdija sa UNS-a. Iako je bilo na kraju dobro. Hvala još. Hvala vama. Dragi gledalci, bila je ovo još jedna misija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bila advokat Jelena Pavlović, moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu, pozdrav.